Još od Turaka Srbin rado ide u vojnike, a porez plaća baš onda kada jako mora. Oduvek je na ovim prostorima bila cenjena kao patriotska veština izbegavanja poreza, a i mnoge tajkunske imperije iznikle su baš na tim veštinama. Zato je aktuelno povećanje poreza na stanove i kuće izazvalo posebnu pažnju, jer će, kažu oni koji mere, znatno pogoršati životni standard mnogih građana sa niskim primanjima. A tu su pre svega penzioneri i zaposleni čija su primanja zamrznuta, a pogotovo oni koji mesecima ne primaju platu. Vlasnici luksuznih vila ne kukaju. Verovatno su opet našli neku caku da prođu jeftinije. Jer, kaže jedna poslovica, samo siromašni gledaju u one koji su još siromašniji, a bogati uvek gledaju u još bogatije. Ekonomisti kažu da i ovo povećanje neće biti linearno, a time neće biti ni pravedno. Mnogi ljudi sa skromnim primanjima posle mnogo godina života i rada zatekli su se u zonama gde je tržišna vrednost stanova porasla zbog nekih promenjenih okolnosti, a visina poreza se određuje prema visini tržišne vrednosti nekretnine, a ne prema tome ko u njima živi. A u našim krajevima, gde se nije čekalo da ti neko da stan, a posle se otkupi po simboličnim cenama, mnogi su uz pomoć kredita i prijateljske mobe sazidali kuće. I kako to biva, ostalo blokova, ajde još jedan sprat. Danas, kada su deca otišla, ostali stari sa puno kvadrata i malo novca. Pri tome i neke poreske olakšice, poput one koja je ostvarivanje po osnovu starosti stambene jedinice, smanjene su i sada će iznositi od 0,8 do 40%. Dok su prošle godine bile i do 70%. Građani će morati da se prilagođavaju tržišnoj ekonomiji, pa bi oni koji ne mogu da plaćaju obaveze za svoje nekretnine trebalo da ih prodaju i sele se, govore ekonomisti, a starijim ljudima od selitbe nema ništa gore. Kako u nekim prognozama za sastav nove vlade PUPS-a neće biti u timu, a i onako su se funkcioneri penzionerske stranke obezbedili visokim penzijama i branili svoje na onaj saski način, otvara se pitanje ko će penzionere sa malim penzijama da brani od ovog poreskog, a i drugih udara na već uzdrmani životni standard.